A šta se to desilo? Ili vam rekao naša ćerka zbog čega? Kaže, nikoga u ovom razvoju nije dirao, niti on bio zadirkivan, ali kaže, bio je prethodnih 6 godina u A-smeni, gde su ga začekivali, niko malo zamuckivo, tako neke pokrete ustima radio, ali nije mogo niko predvidi da će on tako nešto da uradi. I onda, kaže, on je u 7. razredu došao kod njih odeljenja, a to je bilingvalno odeljenje, to je odeljenje koje prolazi posebnu selekciju, to se polaže prijemni ispit i moja najstarija ćerka je tako, naša najstarija ćerka, pa i ova krenula tim stopama, moja najstarija ćerka posle dobila stipendiju za Francusku i za koju su tom bilingvalnom odeljenju i znanju tog jezika, što pruža mogućnost ova škola da se uradi, je ovaj, kako se zove, i otišla tamo, pa je na kraju i ostalo, Francuzi je primili dobar đak i tako, e, ova deca su tako odabrana, to su najbolji đaci u školi, primjerni, uzorni đaci, da tako poginu, mislim. To sam malo pre kad ste rekli da ima neka... A on je iznad spremio se da pobije celo odeljenje.